Nestale su nam moći! Ura! Pretpostavljam da naše moći nisu nestale, već su jednostavno prešle na momke. I šta sada da radimo? Prestani ili ćeš vidjeti šta sam doručkovala. O, kakav prđanski humor. Drži pogled na ogledalo jer si već propustila 2 bore. Gde? Pametno, izvadi baterije ili ćemo morati da te vežemo. Zar ne shvatate? Ne možemo pustiti momke, ne možemo. Stvarno, mislila sam da smo ih već pustili. Oni nisu odgovorni kao mi. U stvari sve njihove akcije su dobrovoljnost. A, to znači da su vođeni svojim hirovima i da ne misle na druge. Pa to znači kao oni, ali ne izgovaraju više takve reči, jer su strašnije čak i od Čini od Tamne. Nisi uopšte zabrinuta za dečake. Radije bi trebalo da brinemo o drugim ljudima. Puh, to više nije naš problem. Samo se opustite i uživajte u tišini. Nedostaje mi moje moći. Momci neće učiniti ništa vrijedno. Pa nismo ni mi. Zato što nije bilo dovoljno vremena. Ali bilo je mnogo razaranja. U stvari, postoje 3 dečaka, ali su bile 4 sposobnosti. Jeo sam pogrešne pečurke. Drugari, ako želite više od jedne epizode Vatra, voda, zemlja i vazduh sa našim momcima, hajde da dobijemo mnogo lajkova za njih. I pretplatite se. A zbog toga se obično ide u bolnicu. Sad mi žbunje priča i drveće se igra sa mnom. Joj! O, mislim da smo pronašli 4. sposobnost. A? Šta to radiš? Pokušavamo da uđemo u kuće, ali nemoguće je. To je neka vrsta seoske tvrđave. To je više kao emisija Gde je logika. Zašto? Zašto? Jer imamo super moći i niko i ništa drugo ne može da nas spreči, razumete li? Niko. Da, ništa osim vatrootpornih vrata. A vidi ko govori, samo si zveckao kvako. Pa zapravo ti si razlog zašto smo ovde na hladnoći. I zašto to? Zbog tebe! Argument otpora na metke, ali ne, plitak je koliko i tvoje sposobnosti. O, da! Da, naravno. Momci, Znači, hoćeš da me izazoveš, slabiću? Sa lakoćom po vetarcu. dečaci. Hajde! Ne, ti hajde. Hajde, samo napred. Ti prvi, šta se Ne, plašiš sad? ti prvi, Jeli? hajde. Ti si prvi Slušajte me. započeo, Hajde, bre! Tako, zadnja vrata su otvorena. Ti si luđa od te vrbe! Dakle, takvo poređenje vam uopšte ne smeta. Morate da odete što dalje odavde. Ne, trebalo bi da ostane. Bolje da mi vrate moći nego ovo što ih ima. Ideja o bolnici je bolja nego što sam mislio. Oni vam tu ne mogu pomoći. Za tebe baš i ne mogu da kažem. Beži sa nama ako ne želiš da te pošalju u planine. Zašto si još uvek ovde? Zaboravili ste kompas? Ili savest? Razumem. Seoski dečko, napravi baricu! Dobro. Hajde, ti imaš moć vode! Hajde, hajde! Trebali smo ih poslati ruskom poštom. Možda bi se izgubili.
sve ove gluposti o moćima su istina. Da. Cool. I što je najgore, imamo 4 devojke bar da treniramo na njima svaki dan. Pogrešno je. Imamo 4 osobe na kojima možemo da treniramo svoje sposobnosti, da se pripreme za nešto ambiciozno i da se u isto vreme osvete za njihovu zloupotrebu. Deco, gde ste? Donijela sam vam da čitate van časa. Sada je 5. Vreme je za preobražaj. Šta je to bilo? Pa ti voliš sve crno. Lepota je bol. Jesi žedna? Ozbiljno, već sam uradila taj trik sa Danijem. Nije trik, samo sam htjela da se pobrinem o tebi. Ti baš imaš loše mišljenje o meni. Kao da sam kokoš koja ne nosi jaja. Ili krava, koja ne daje nikada mlijeko. Ili... Stop, shvatila sam poentu. Sa svim ovim moćima postala sam vrlo sumnjičava. Povrijedila sam... Šta? Haha, to je bilo prelako. A sada ćeš se povrijediti! Volim što je sve dobro prošlo. Iskreno reći ću vam, odavno se nisam ovako zabavljao. Devojčice su se uvrijedile i zaključale u sobu, a Mary Johnson je sad otišla. Kuća je cijela naša. Dakle, sada je vreme Vreme za šta? za zabavu koja će proslaviti našu pobedu i naše nove super moći. Da! Videla sam mogla za veliku rasprodaju kaveza. Hoće li tu stati ove naše budale? Jedva. U redu, hajde da uzmemo, platit ću. Ubacit ću njuške i lance. Ovaj put ne želim da prigovaram. Da li mirišeš? Neko nešto sprema. Ili samo Haribo. Šta radiš? Da li su to knjige? Cijela kuća i manje bi mogli da se zapale. Seoski dečko, ugasi ga brzo!
moram ovo brzo. Ne tako, seoski momče, ima moć ovde. O, da, opet sam zaboravio. Možemo li sad pogledati? Ću prvo da otvorim oči. U redu, uradit ću to. Gde su otišli ti glupani? Uništit će cijelu kuću. Moraju biti zaustavljeni. Ovo je prava apokalipsa. Ej, šta to radiš? Samo smo se šalili. Bilo je smiješno, zar ne? Devojke... Nikad nisam znala da je čišćenje tako puštajuće. To nije čišćenje, to je pobeda. Da. Voda dolazi od pokreta, zato ostani tu. Tuneš, skinječiš se. Kloni se kreveta, inače ćeš ga pokvasiti. Jesi li razumeo? Ništa lično, ali to je bila moja moć. Pomozite! Kakva se noćna mora ovde dešava, devojke? Nisam ovo očekivala od vas. Neuredni! Kad uhvatimo neuredno, kupit ćemo najmanje kave za ove vandale. Bolje da uzmemo kutiju i pošaljemo ih u Sibir. Mary Johnson, kako to da imaš toliko krpa? Kako to? Pa od vašeg seoskog dečaka. Slušaj, on je divlji, bio je toliko umotan u čašave da nije mogao da se pomeri. To je bilo strašno. I sada? Sada trči tako žustro, ali je iz nekog razloga otišao prvo kupatilo. Možda se uprljao dok je ležao. Prijatelji, što mi sad imamo s dečacima? Pišite u komentarima, pretplatite se. Hoćete da vidite šta će se desiti? Imamo super moći. 1, 2, 3, hajde. Da.